Evo ovako da vam pojasnim onaj odgovor veterinarske inspektorice šefa Danijele Kozomore. Naime, koje je trebalo da budu u zatvoru već jer zloupotrebljava službeni položaj godinama, a pre oko više od 30 dana sam podneo krivične prijave svim tužilaštvima zbog zloupotrebe službenog položaja, teške zloupotrebe, zbog koje se monstruozno zlostavljaju na Sokolskom okrugu na desetine hiljada pasa, dakle, trebalo zatvoriti odmah. Svim tužilaštvima javno sve objavio. Naime, 132 adrese video isti sam posao, možda jedna, dve se ponavljaju, više ne. I to su tipovane adrese gde sam video više puta, ne jednom, više puta, negde svaki put, uvek kad prođem u stvari, uglavnom, uvek kad prođem, gde su psi na lanci i u kavezi, što nije po zakonu dobrobiti životinja, koji Danijela Kozomora zloupotrebljava, tumačeći ga na svoj način, svesno i namerno, ona zna da ne bi pomenula bi lanac, nigde ga ne pominje, pazite. Nigde ga do sad ne pominje. Zamislite vi, evo ja garantujem, pod punom materijalnom i krivičnom odgovornošću, da, svaka veterinarska inspekcija, svaki čovjek, nezavisno da u svako selo, a ne u grad, jer u grad psi se tako ne čuvaju, prosto nemoguće. Retko gde, na periferiji vezuju na lance i zatvaraju po kaveze. Ima i toga na periferiji, uglavnom ih drže po stanove, druga priča. Odite u selo svako koji ima oko 130 kuća, gde su psi. Dakle, je malo veće selo, evo, mada većina sela ima toliko, I vidjet ćete da u minimum 30 slučajeva, dakle, se psi drže ad hoc, znači random adrese, čak random, ovo su tipovane moje adrese gde se psi zlostavljaju, tipovane sa dokaznim snimcima u playlistama. Imam i baš u to vreme kad je ona bila par dokazna, 3 dokazna snimka, objavit ću. Sad neka sam objavio na Twitteru sve, čak imam nebitno. Uglavnom vidjet ćete da minimum u 30 adrese, pričam za druga sela u Srbiji, sva druga, bilo koje selo dođete, od 130 adrese, minimum 30, a čak i do 50, 60, to su od hoc adrese pričam, nepoznata sela, vidjet ćete zaostavljanja pasa. Ona je samo upala u opasnu zamku. Pazite, to je činjenica, na TV-u dokumentovano s Tamarom u akciji, emisije, ljudi koji se kreću Srbijom. Pa činjenice govore to, da se psi zlostavljaju, da to traje u Srbiji, da se zakon o dobrobiti životinja ne poštuje. A ja sam potegao ovu priču do kraja, idem do kraja, da se ova banda kriminalna pohapsi. Ja sam prvo pre 4 godine išao telefonski. Molim vas, tamo se zlostavlja pas na Pčinjsku 29, čini se, snimak, posle sam snimio to, da vide. Pa me onda Dimitrijević, Vojsao, inspektor veterinarski lagao, pa nema je baba, pa jednom bio, pa opomenuje, u stvari ja sam shvatio zašto, pa bio s policijom, bojao sam jednog sina, Bojsov, tako dalje, da ne pričam. I oni to 2 godine nisu, on posle nestao, pa sklonio ga u dvorište i nema ga, umro. Pa onda rekao, pa nećete vi više tako, ja ću sad to zvanično mailom, i njemu sam slao mail, ima objavljenu peticiju, Vojsov, da rekao mi je taj email, ja mu ga poslao. Znači, ta banda kreće od tad priča. Ali ovo je sad kulminiralo sa dokazima za 5 godina robi odavno i mi ćemo to tražiti prevashodno iz 2 razloga, da se psi oslobode, kriminalci više ne uzimaju naše pare da bi radili zločine, jel? Idemo do kraja. A kraj je javnost, peticije na sve strane, Twitter, Facebook, YouTube, dakle to sve stoji, svaki dokument stoji, stajaće. Sve je to vaša bruka, ovi tužioci. Sad apelacijoni ne smiju već 3. mesec da odgovore na taj krunske budalaštine ovih tužioca u Odžaci, to je kriminalni su budalaštine, oni su svesno rešenjem odredili pakao psima, ja pokrenuo peticiju povodom tog pitanja. I sad ovi ne smiju da odgovore, 3 meseca Gumčija. Ovo ja stavio sad i nju tražim da se hapsi. To je sve s dokazima, čekaj, ako ti ne odgovoriš, a imam ja dokaze da sam ti poslao sve na vreme, dokaze, pa ti znači ne želiš da sankcionišeš kolege, tužioce, somborske, štitiš ih na taj način, a ne želiš ni sebe da dovedeš u situaciju da prođeš kao oni, da vas narod etiketira i da želi vašu smenu, a boga mi hapšeni, jer su to u pitanju krivična dela, teška. Za vas su psi zlostavljani ništa, neki mravi koje gađate. Šta su za vas oni? Neke bubašvabe, evo. A pitanje je koja je onda tu vaša čast, vaše poštenje, da li ste vi za te funkcije? Naravno da niste. Kako vi bi se tek ponašali prema nekim drugim ljudima, koji su i ove krivi, nisu, ili imate veze interesne s njima, ili nemate, šta mislite?